uradili smo puno toga za godinu dana. Predsednik Aleksandar Vučić je tri puta dolazio u Pirot, posetio je sve gradove bez malo u celom okrugu. Doveli smo silne ministre ovde u Pirot i rezultat toga, takvih aktivnosti je da danas imamo skoro na svakom koraku i mestu u gradu nekakvo gradilište. Mi smo imali izuzetnu saradnju sa koridorima Srbije, imamo izuzetnu saradnju sa Kancelarijom za javno ulaganje i gotovo nijedna investicija u gradu se ne bi mogla uraditi bez saradnje sa Vladom Republike Srbije, to je sa Kancelarijom za javno ulaganje. Prilikom ulaska u vlast mi smo i obećali da je to naš zadatak, znači da ćemo napraviti konekciju sa ministarstvima i sa Vladom Republike Srbije. Mi to radimo. I ja se nadam da ćemo biti još uspešniji u narednoj godini dana.